Dobro večer, dobrodošli na seminar gospođe Faride Bolkunove, našega gosta iz Turkmenistana. U ime Nacionalnog kluba Srednjeazijskih ovčara želim da vam poželim dobro večer. Nadam se da ste bili zadovoljni današnjom specijalkom, da ste zadovoljni sa suđenjem gospodina Polivanova. Htio bih da se zahvalim gospodinu Predragu Stojkoviću, gospođi Eleni Skvorcov, gospodinu Boru Lučiću, gospodinu Filipu, gospodinu Nikoli Ražnjatoviću, koji su uz moju i njihovu zajedničku pomoć organizovali treću međunarodnu izložbu Rase SAO i upriličili ovaj seminar sa gospođom Faridom Bolkunovom. Znači, pošto je ovo bila treća takozvana jubilarna godina našeg postojanja, htio bih da se zahvalim ljudima koji su sve tri godine došli i podržali našu izložbu, kako sa svojim prisustvom, tako sa svojim psima. I sad bih najavio gospodina Sokola Jukića da dođe i da mu uručimo jedan mali poklon. Poklon će mu uručiti Elena Skvorcov, inače pitomnik Ati Ikti, odgajivačice turkmenskih alabaja. Ovim putem ja bih se želio zahvaliti organizatorima ove lijepe manifestacije, posebno našem dragom Cakanu i ekipi oko njega, jer za te ekipe mi znamo, pošto sami organiziramo, nema ništa. A ove godine posebno, što je dobio strašno, strašno i još jednom strašno, dobre eksperte za našu pasminu. Drugi čovjek koji je uvijek bio uz nas, znači ja bih zamolio gospodina Boža Zvicara, našeg fotografa, koji voli kavkaske ovčare, ali on je naš brat. Gospodin Božo Zvicar. Hvala vam svima, želim vam puno sreće, uspjeha u daljem radu. Hvala. Također, našem dragom prijatelju, koji isto svake godine je rado viđen gost, gospodin Božić Mladen, i nadam se da će jedne godine podići onaj veliki pehar kako i zaslužuje. Novog predsjednika kluba ruskih rasa Srbije, gospodina Bata Markovića, koji je treći put istoga. Ja se zahvaljujem organizatorima, prvenstveno na korektnom i lepom druženju, a zatim i na kvalitetnom takmičenju. Hvala. A sada ja bih najavio najvećeg među nama, čovjeka koji ima jedini tri specijalke na našim prostorima i koji zbog izuzetne situacije nije mogao dovesti svoga velikoga šampiona, ali njegov uzgoj je napravio danas jedan veliki rezultat i ja bih molio da pozdravimo velikog Đurana Sabljića, velikog poštavaca Beka. Ipak ova noć bez njega bi bila smiješna, nadam se da ćete se vi složiti. Veliki i jedan jedini gospodin doktor Damjan Koprivica, molio bi vas da dođe doktor. Tako da od srca čestitam, sve dobro. Zahvalimo. Hvala vam na ovoj trećoj tradicionalnoj izložbi naših prelijepih pasa. I tradicionalno gostoprimstvo je i ovog puta se pokazalo da je Cakan
Cakan i ostala njegova ekipa ovdje u Crnoj Gori, jako dobri domaćini. I evo malo da okrenemo i ovo, promijenili su nam ovdje neku sliku, ali dobro, nema veze. Tako da se zahvalim opet na tradicionalnom to gostoprimstvu i srdačnoj ekipi koja nas je dočekala. Ja inače dolazim iz Srbije, jednim dijelom sam iz Republike Srpske, vidite po naglasku. I jako nam je drago što je došla ova gospođa naša Ferida ovdje, koja je jedan od najvećih stručnjaka u ovoj rasi na svijetu. I koja dolazi iz izvora, znači Turkmenistana, koja dolazi iz izvora matične zemlje ovoga našega predivne rase Alabaja turkmenskog, koji je inače jedan od najtipičnijih pasa, to su Alabaj, ti turkmenski, taj tip pasa. I to jako nam je drago što nam je došao takav ekspert i čestitam ujedno i našim prijateljima iz Posluša koji su osvojili ovu nagradu i šta da kažem, hvala svima na druženju, eto, drago mi je. A sada ja bih prepustio sve našem gostu, gospođi Faridi Bolkunovoj, da održi seminar i nadamo se da ćemo uživati u novim saznanjima o našoj rasi. Želela bih da vam se zahvalim za poziv koji je meni bio uručen o dolasku u Crnu Goru. Bila sam previše iznenađena iz jednog čistog i prostog razloga, zato što nikad nisam bila na ovoj teritoriji. Ujedno bih htjela da pohvalim sve ljude koji su mi pružili tu mogućnost da vidim sve vaše zadovoljna lica koji su prolazili u takvom prijatnom ambijentu na sinoćnoj proslavi koja je bila posle naših svih manifestacija. Когда я собиралась приехать сюда, у нас в Туркменистане собрались все ребята, ну, собаководы, сказали мне до свидания и передай привет всем собаководам Черногории, Хорватии, то есть всех этих государств. Многие мои приятели су пожелали вам великий-великий поздрав. Čak pisac knjige koji je napisao knjigu o turkmenskom Alabaju, a posebno pozdrav poslala vam je moja porodica, moj muž, moja deca i moji unuci. Želela bi da uruči poklon od svih tih ljudi koji su bili uz nju kad je ona krenula za Crnu Goru. I bilo je veliko pitanje kakav poklon doneti na takvu manifestaciju i dogovorili su se da donesu poklon takav odelo čobana. Naravno, niko u Turkmeniji ne nosi takvo odelo osim samih čobana. Ova je fotografija jedna od čobanskih pasa. Здесь показано, как она работает. Вот эти пески, вот это сухое дерево. Ovdje je pokazano kako pas radi i kakva je priroda u samom Turkmenistanu. Suvo drvo, pesak, zmije i tako dalje. Mnogo je bila oduševljena našom prirodom koja je kod nas u Crnoj Gori. Это вот ваша организация. Ну, тебе, да. А костюм я попросила Игоря Скворцова, он обещал, что он его оденет. А само дело я замолила наших приятелей Игоря Скворцова, да го он обуче. Это называется халат. Ово се зове на туркменском халат. Čak i pri temperaturi leti do 60 stepeni pod halat se oblače ovakva bela košulja i stavlja se ovakav pojas. Ova odelo čuva čoveka od sunčanog opekotina, udara.
Za Turkmena nema veze koliki pas bio ogroman ili mali, ali za njih je bolje da je mali. Zašto? Zato što velikog psa je normalna pojava, teško nahraniti. Za Turkmena je najvažnije šta? Da pas ima veliko srce i da je hrabar da zaštiti samog čobana i njegovo stado. Znači, ja se bavim ovom rasom već skoro 30 godina, čak možda i više od 30 godina. Živim i radim u Turkmenistanu i nikad nisam odlazila iz Turkmenistana, jer u internetu se piše da živim u Rusiji, da zarađujem novac u Rusiji, međutim to nije istina. Ja sam bila, bit ću do kraja u Turkmenistanu. Znači, ovi psi su meni otvorili oči i otvorili oči u budući svijet. I baš psi. Zašto? Zato što sam počela da sarađujem sa mnogim ljudima, pričala sam sa raznim ljudima iz raznih država. Mnogi govore da Farida samo radi na propagandi turkmenskih alabaja, a drugo je ništa ne interesuje. Ona će sada pokušati da vam objasni na svom primjeru o čemu se radi. U takvim situacijama kad se psi drže na selu, dešava se dosta slučajeva da psi ujedno nalaze sebi hranu. Da uzmemo sad, na primjer, u Turkmeni, tamo miševe, sve što leti, sve što se mrda, pas nađe i pojede. Znači, pse koji su bili uz čobane, niko nije hranio ni mesom, ni želucima, ničim. Hranili su ih u maloj čašici, bila voda, brašno, to se mešalo, pravila se loptica i ta loptica se sušila na suncu. Znači, вот это была их еда. А все остальное, вот это они как бы, ну как вот сейчас говорят. То есть была основна njihova hrana. А все остало, что je pas mogao da nađe, koliko je bio snalažljiv, on je nalazio. Znači, zašto vam ja ovo pričam? Zato što ako bi se vi bavili uzgojem turkmenskih alabaja, trebali bi da znate bar osnovne stvari koje se dešavaju sa samim psom u Turkmeni, kako se hrani, šta radi, gdje živi, jer pas živi u dvorištu, skloni se u stranu i čeka da ga gazda pozove, sedi sa strane i očekiva, a gazda izađe, pas digne glavu, pogleda, gazda se vrati, jer pas nikad neće prići sam. Uvijek će očekivati da ga gazda sam pozove. Pas nikad ne dolazi sam. Znači, u procesu kada čoban čuva svoje stado, dešava se dosta slučaja kad u martu ide okot ovaca, da ovca počne da se koti i stado se polako spusta sa planina, da ovce ne mogu da stignu da rode svoje potomstvo i čak se dešava dosta slučajeva da psi ostaju sa tom ovcom da bi pomogli njoj da nju i buduće potomstvo ne ubije vuk, šakal ili bilo koja druga životinja koja voli da napada na stada. I čak u procesu roda, ako je ovci teško da rodi svoje potomstvo, pas pomaže takim putem što liže potomstvo i pokušava da spase malu ovcu. Znači, ovaj pas je dobio takav uspeh od čobana baš zbog svog karaktera. Znači, je tako pravilo, ako gazda koji ne može da drži dalje psa, nema uslove, nema mogućnosti, zaveže psu parče konopca na vrat i da drugom čovjeku. Znači, pas zaboravlja staroga, a vapše ljudima ona služi. Zato što pas služi čovjeku, a nebitno kom. Ona bude služiti tomu čovjeku. Но что творится в ее сердце, это знает только она.
Znači, taj pas će služiti drugom čovjeku, a šta se dešava u njenom srcu, to samo zna ona i niko više. Znači, privest ćemo vam primjer takav što u Bugarsku na turnir po bojevima je došao stari pas koji se zvao Jalta. I u Bugarsku je došao stari trener iz Turkmenistana koji se bavio treningom tog psa. Znači, kad je bio susret trenera i psa, plakali su jedan i drugi, pas je guro nos njemu pod mišiće, lizao ga, skako na njega, stavljao mu šape na ramena, kaže da su mnogi plakali u toj situaciji, a mnogi nisu mogli da udrže emocije. Eta sabaka teritorijalnica, to jest ona čutko znaje, вот ее територия, она ее метит. Znači, pas turkmenski alabaj azijat, on je teritorijalni pas. Znači, on svoju teritoriju obeleži i čak i kad dolazi vuk, on sam neće da se bije sa vukom, neće da pravi sebi probleme. On istera vuka sa te teritorije ako nema dalje nikakvih problema s vukom, on se povlači i ostaje na svojoj teritoriji. Znači, u Turkmenu ima jedan običaj koji i čak i dan danas se produžava, to je ispitivanje pasa s bojem. Čas v savremennom mire, eto, no, мне не нравится, как делается. Это организовываются чемпионаты, это проводится. Код Туркме, ней се превише не свиђа како се организују данашњи бојеви. Зашто? Зато што код Туркмена се то совршено другачије радило. Значи, кад се неком свиди неки мужјак и хтео би да има таквог пса, одлази код власника пса и каже му, мени се свиђа твој мужјак, хтео би да упарим своју кују с тим мужњаком, али под тим условом што ја доводим другог мужјака и да их пустимо да пробамо. Значи, да видимо како пас ради, kako pas ide i šta se dešava. Znači, boji, oni neophodimi. Sobaku nada provjerati. Ja govorim imena o Turkmeni. Ja govorim imena o Turkmeni. Čas dalje budu govoriti. Sobaku nada provjerati. Потому što čabak... Znači, u Turkmeni su baš potrebni provere pasa po duhu, po svemu i potrebni su ti bojevi. Zašto? Zato što u prirodi kad je čoban sa ovcima sam u planinama, on nema ni na koga druga na koga da se osloni osim na pse i nema druge nade na kome može da dozvoli da ga zaštiti. Znači, большая армия наших собак, этих туркменских. Значи, у današњем новом свету много паса има у Мађарској, у Пољској, у Словачкој, на територији бивше Југославије, на Балкану. И баш исто, чак се дешава случајеви да се налазили пси у Аустралији. И из тог разлога су се поделили пси на две линије. Jedna iz linija je takva da mnogi ljudi kupuju u sebi psa. Čak se dešavalo dosta slučajeva da u Moskvi su ljudi pravili specijalnu kuću, u bukvalnom smislu kuću gdje je živeo pas, stajao je krevet, stajao je sto gdje su oni hranili tog psa. Znači, druga linija, to su borci koji kupuju psa, treniraju ga i puštaju non stop u boj. Ona računa da i to nije dobro za ovu rasu. Еще такая как бы когорта людей, это когда они берут собаку. Znači, ima i takva kategorija ljudi koja se bavi, da kažemo, takvom komercializacijom ove rase. Znači, uzima kuju i zabira mužjaka, prodaje. A da li taj mužjak odgovara toj kuji, da li je to njoj potrebno, niko u to ne ulazi. Собака, ее не человек создал.
tako čiste. Znači, ovog psa nije izmislio čovjek, njega je izmislila priroda. I naš cilj, to je gospodje Balkunove, da sačuva tog psa u tom obliku kakva je njega stvorila priroda. U Turkmeniji je sam pas imao nekoliko naziva, znači jedan iz tih naziva je bio volči pas, potom čobanski pas. I na kraju je dobio ime Alabaj. Zašto Alabaj? On se sastavlja iz dvije riječi, Ala i Baj. Ala eta pjorstri, eta ka, pas ima na sebi mnogo tački. A Baj je bogat, da. Pa ta, ovim te tačkama. Znači, pas je gormonično složen. Ali je ostao dobar kostur, ali je ostao suv. Znači, žvalovost kod ove rase nije dozvoljena ni u kom slučaju. Najvažniji kvaliteta ove rase, ovog psa, je da trpi bol. Jedini od pasa koji ume dug proces vremena da trpi. Ćemo preći njenom vidu, izgledu. Počećemo od glave. Zašto od glave? Zato što je glava vizitna kartica Alabaja. Znači... I srazu te možeš skazati što je ta azijat. Počemu? A potomu što u njoj jest porodni priznaki, koji govorat, da ja azijat, вот он я. Znači, zašto od glave? Zato što Azijat može da se vidi iz daleka. Zašto? Baš iz tih rasnih priznaka. Znači, mora je da bude među glazami široko, mora da automatski se kači jedno za drugo. Ako su između očiju široko, znači i perenos, ovaj, do nosa mu je širok, široka mu je gornja vilica, automatski mu je široka i donja vilica. I osnovna rasni priznak Alabaja, čistog Alabaja, ova pozadi duga, kako oni nju zovu, jer kod mastiva dubina ove duge. Znači, često se dešava u njenoj praktici da sudi psima koji imaju previše duboku ovu dubinu i vuku na mastivobraznih psov. Znači, zašto se zaustavljamo kod očiju? Znači, kod Azijata moraju da budu oči kao što su pokazani na slici. Baš zato što moraju tako da budu, iz kog razloga? Znači, psi žive u takvim uslovima koji su veoma žestoci. Evo vidite sad na ovoj slici, ovdje je pustinja. I ove gornje granice ovog brdašceta, da ga tako nazovemo, oni se formiraju nekoliko puta u raznim mjestima. Zašto? Zato što kako vetar duva, tako se ta brdašca prenose. I znači, čovjek ima mogućnost svojim odelom da zakroji glavu, da zatvori glavu, a pas nema. I baš zato mu je majka priroda dala takve male oči. Jer ako pas bi imao velike oči, znači, imao bi problema s čim? Uletao bi mu pesak u oči i ništa ne bi video, slepio bi, pas bi normalno pojavu umra. Sad prelazimo prema nosu. Ispred nosa kod Alabaja treba da bude mali brižuljak, tako da ga nazovemo, ispred močke nosa, ispred same pečurke nosa. Zašto takav stvar? Zato što čobani misle, ako pas ima taj brežuljak ispred pečurke nosa, znači da ima previše dobar hvat. Znači, prelazimo prema usni. Usna treba da bude previše debela. Zašto debela? Znači, kad pas se bije s vukom, kad se bije sa šakalom ili s drugim psom, ako je kod njega usna tanka, cepa se kao papir i to psa previše boli.
uši kod Azijata, Labaja, treba da budu kupirani. U sadašnjem novom svetu, a mnoge brane da se kupiraju uši. Ako primjećujete, na primjer, kad stavite prst o psu u uho, ako, na primjer, uho nije kupirano, kod njega se, kao kod čovjeka, počne ispod uha da se znoji. I ovo automatski ide uspaljenje i psu počinje da ima problema sa ušima. I baš iz tog razloga treba da se seku uši. Uši treba da budu sredina uši, uha na, na visini očiju. Može da bude i donja granica da bude na sredini oka. Ali ne može da bude da psu gore visoko posađene uši. U Turkmeni se to ne može dešavati. Zašto? Zato što psu naduva vetar, pesak u uši i pas je za neko vreme gotov. Znači, kad pas pravi ugriz, ide u vrat. A drugi pas počinje, pokušava da se oslobodi od toga. Znači, počinje da okreće, da okreće, da okreće i dođe do kraja, više ne može da istrpi taj bol. Pas koji je vršio ugriz, znači pečurkom nosa, počinje da ga gura u somnu arteriju. I normalna pojava, taj koji gubi, gubi svest i pada. Šeja. Če prelazimo sad prema vratu. Kod Azijata treba da bude velikog obima vrat. Čak u starih Turkmenov se bilo je tako i slučajeva da je vrat bio većeg obima nego sama. Znači, treba da bude niski izlaz vrata, a ne visok kao kod doga. Da. I na vratu kod psa ima najviše dlake. I ta dlaka mora da stoji, ne smije da leži. Čak ima više dlake na vratu nego i na leđima, na stomaku i bilo gdje. I ona baš mora da stoji, ali ta šerst treba da bude gruba. Dlaka treba da bude gruba. To bi bilo sve o vratu, sad prelazimo na greben. Znači, posle grebena ide korpus, posle korpusa okruglo rebro i ispod rebara ne smije da bude klin. Mora da bude, kako da kažem to sad, ne. Široka, ravna stvar. Spina silno široka je, potom rebra, a zis... Тоже широкая, но не так сильно, да, как на спине. Значит, леđа мора да буду широка, округло ребро и да се да не силази на клин. Да има ширину доле груди. Вот. Можда не преведем добро, ја се извинявам. Значи, Азија треба да буде мало развучен, не треба буде да не треба да буде квадратичен. Zašto? Zato što ako je on razvučen u grudnom košu, automatski ima dobra pluća da bi mogao dobro i da diše. Što se tiče stomaka, znači kod Azijata treba da budu dobro izraženo lažno rebro. Zašto? Zato što pas kad u procesom boja ustaje na zadnje noge i taj, kako ga ona nazvano, monolit, to je beton. Kao beton. Ta mišićna masa mu daje mogućnost da stoji u stavu na zadnjih nogama da bi mogao da se bije. Ako su sapi skošene, automatski je rep nisko posađen. Kod Azijata rep treba bude visoko posađen. Ako je visoko posađen, čak se dešava dosta slučajeva da pas, ako mu je rep nisko posađen, on ne može da ga drži, kako da kažem, podignuti. Prelazimo na najtežu stvar što se tiče mene kao prevodioca, to su noge. Ovo je idealan postav prednjih nogu. Znači, vidite, šape su skupljene.
вот до шапли равно. Просто прямая. Тоже хоть тяжелый кабель, но у него все равно хорошо пасается самый пястье. И на ovom псу исто пока, яко он претежак, али ноги су паралелно. Передние ноги, когда стоит собака. Вот поставил собаку, вот так вот смотришь, задних почти не должно быть видно. Она как табуретка должна стоять, вот как стул. Не видно. Вот смотрите ноги, вот смотрите. Значит, код пса вот, мораю да буду фактически, вот. Фактически параллельны и предние, и задние ноги, как код столице. Да от предних ногу не виде се задње ноги. Бутина треба да буде широка и обмускулена. И да има мишићну масу. Она би на овој ноти хтела да заврши своју причу и хтела би да се извини пред вама зашто ако се неком дешава да је невесео њена прича. Nažalost, o ovim stvarima veselo ne može da se priča, jer su to previše ozbiljne stvari. To je oči naučne i skušne vješće. Previše su naučno, naučno stručne stvari i o tome veseljas ne može da se priča. Što je toliko ukusno da će vaša maca uvijek htjeti još? Viskas kesica. Sočni komadi mesa u kesici koja obezbjeđuje takvu svježinu i ukus obroka da će ga vaša maca obožavati. Mace bi kupovale Viskas svaki dan. I'm holding a midget, yeah, straight girl. I have a cigarette on my chest.